Pusti sunce li ti tvoje gangstersko, bud se! Što imat? Nefuj ti imat, šta imat? Prestani se protezat! Ustaj! Ustaj kad ti kažem! Čem ti to bolan? Upravo sam dobila poziv od tvoje razrednice. Neopravdani jučer plus 3 neopravdana prošle sedmice. Čme sine, ja tebe šaljem u škol da bi ti šta naučio. Mama, de molim te stani, znači imam dobro objašnjenje, de smakni, molim te taj kajš na stran, molim te. Znaš kada ću sine stati? Kad te ubijem! Nema, molim te mama! Da, ovo sam ja. Vi se vjerovatno pitate kako sam ja došao do ove situacije. E pa da bi to saznali, trebamo malo da vratimo film unazad. Znaš, Fikrete, ti si konj. Mo čoča ti je konj. U tebe je čočin čača konj. Znači i tvoj otac je konj. Samim tim ti si ždribe, ždribe, ono pravo. Htio da ne vidiš posle škole, vaš majke, ima da ti šaketam, nećeš znat za sebe. Ti mene i šaketat miš, moli, ajde dođi vamo na Rusiju, ajde. Pravi si onaj peksin, ajde vamo, leti ako smiješ, ajde. A deba, šta se širiš, ko onaj čuran. Odmaki se od mene, bo on smrdiš, haj. Pa smrdim? Pa ti se, sin, nisi okupao, ima 2 mjeseca. Ja se na sedmičnoj bazi više kupam nego ti u cijelom mjesecu. Deba, on popusti na kraju, ti. Jesi li to sam? Ajmo, puta moram poneći od maki se, bo on smrdiš, smrdiš, tukneš ko onaj tvorić. Ti me našao govor da sam ja tvorić. Saški. Te vidim sad. Jesi ušao? Dođi vamo ko smiješ, hajde da te vidim! Hajde, hajde, momak na leti, dođi vamo, mišu, dođi! Momci, hoću da čujem tišinu. Podajte, profesorce, bo on gađa se papirćima. Lavim, profesorce, cijelo vrijeme me gađa, ja sve pokušavam vas slušat na čozu. On mene cijelo vrijeme ometa, ne da mi mira ni sekunde, ni sekunde mi ne da mira. Tu što lažeš, kupas? Laže, alam, profesorce, kupaše, ono najveće, isti otac njegov, isti isti. Mogli bi jedan i drugi na sljedećoj opomeni ići kod direktora, jeste me čuli? Čoz je! Došli smo tu da pročitam vaše ocjene, rekla sam imat ćete 2 slobna časa, na kraju nećete ostati 4, a vi opet posao. Više ni jedne da nisam čula, ni od jednog, ni od drugog. Možete li jednom biti pristojni kao ostali ovi učenici? Jel ne možete? Pa naravno da ne možete. Kako ćete biti kad se obojca domunđavate konstantno? Bolje bi vam bilo obojci da malo poslušate šta mi pričamo ovdje. Ako je blebetat uvijek tako u prazno? Jel vas čovjek prozove, hajte odgovarat, vi ušutite se ko one male pupce. Ja vas više nisam ni jedne čula. Ni tebe Fikrete, ni tebe Hašime, dosta vas je. Da ne bi morala džabe zvati roditelje i stvarati imamo problem i sad neku obavezu. Jel vam jasno obojci? Jasno, profesorce. Ali on je sve kriv, samo da se zna. Boga opet laže. Evo, kako on može, profesorce, reći da sam ja kriv kad je on prvi započeo? Svi ste vidjeli ovdje u razredu da je on započeo i sad sve Fikret. Uvijek je Fikret sve kriv. Uvijek ja sam sve kriv. Nikad on nije kriv. A hoćete ga, profesorce, pitati je li donio ono što sam mu rekli prošli čas? Šta sam ja tu, profesorce, imao za donijeti? Sad je meni jasno. Dobro da si me napomenuo, Fikrete. Hašime, hajde da te čujem. Da li si uradio radove što sam ti rekla da nacrtaš? Radove, radove, kakve radove? Profesorce, ja vas stvarno ne kontam, kakve radove? Ja koliko sećam nisam imao ništa. Hašime, nemoj da se praviš ko da ne znaš. Onaj rad što ste imali za zadaću iz biologije. Prošli put ga nisu uradio i rekao se da ćeš donijeti na čozu. E sad, hoću da vidim svesku i hoću da vidim te radove. Ne zanima me nikakav izgovor. Ako nemaš radova, Hašime, to će ti biti jedinca. Jer ovo je treći put da mi obećavaš da ćeš donijeti radove. I očigledno da nis donio. Dej malo prohrljaj po toj torbi, vjerovatno ćeš negdje naći. Čovjek se u vas uzdat ne može ni sekund. Običan rad nisi mogao uraditi. To ti je, dijete drago, bila 10 minuta posla da si sjeo i onda si mogao ići van igrat futbal. Ili šta već radiš u slobodno vrijeme igrati onaj za njim kompjuterom nešto. Ili štampat ponome telefon, svakako to samo i danas znate. Niti me Fikrete, nemoj ništa gledat, niti nisi ništa bolji. Nemoj misli da ja ne znam da je te Bambra uradilo onaj rad. Hajde, imaš 5 minuta da mi doneseš šta radi, to je to. Moram ja to, profesorce, negdje ovdje u torbi imat 100%, znači u ovoj torbi ima sve. Stanti. Ovo nije.
Bože me sačuvaj. Evo ga, 100%. O Bogu, sprate, šta on sve ima ovdje? Otkud meni ovo ovdje? Sad će, profesorce. Ovaj dan će biti dug. Evo, profesorce, samo što nisam našao, samo sekundica. Pa hoćemo li jedne godine? Čudno mi, bilo je Bogam ovdje. Okej, okay, evo ga, drugi rusak. Ovdje 100%. Sad će, profesorce, sad će. Ovo je slika mene i moje cure. Ovo je, profesorce, vaša kosa. Vraćaj mi kosu! Evo ga, profesorce, izvolite. Eto mi to vidim. Šta je ovo, Hašme? Unutra ovo fasik. Aha. Hašme! Hašme, ovo je unutra 20 eura i piše za najbolju profesorcu, može li kako preko štele? Šta je ovo? I vas, profesorca, pa kad je cijela država potplaćena i kradu, šta i vama fali da malo zato, ono, 20 eura? Šta ja znam, možete se izvesti na ručak? Vi i, izaćete vi i onaj profesor iz hemije, tamo mi njega malo zato, ono, kažete Haši mi dao cvaj za večer, i ja dobijem kod njega prolaznu ocjenu. Ha, i vi dobri i ja dobri, a može, važi, profesorce. Znaš, Hašme, da si me duboko razočarao. Razočarao si me i kao tvoju profesorcu i kao razrednicu. Ja stvarno nisam imala ni jedan razred koji imao učenika poput tebe. Znači, nemoj fikrati ni ti misli da si nešto bolji. I ti si isti koji Hašim. Ali eto, ti opet uradiš ono što ti se kaže. Hašme, sine, pa ovo ti je bio posao od 10 minuta. Ovo, nemoj da više vidim. Nosi mi ovo ispred očiju. Da znaš, Hašime, da ću ti nazvat mater. Žena se toliko sekira oko tebe, ti samo probleme donosiš. Ne želim da budem u njenoj koži, mogu misliti kako je njoj. Trebao bi se stid, trebao bi se malo ugledat na neke učenike. Evo, Muharema. Fin dječko. Pošto meni, Hašime, stvarno ništa drugo ne preostaje, već jednostavno da tebe odstranim sa časa i da ti dadem neopravdan. To će biti, ja mislim, prvi učenik u historiji da je odstranjen sa čoza. Volim te, Hašme, napusti učionicu, ovo ti je neopravdan i da znaš da će materi tvoju nazvat i da će joj ovo sve reći. Slobodan si, meni se ne moraš obraćati. Shit. Here we go again. E sad kad se vratimo u sadašnjost, ja mislim da vam je jasnije što je mama postupla, kako je postupla. Uf, Hašme. Rirolaj. Pusti sunce li ti tvoje gangstersko buce! Što imat? Nefuj ti imat, šta imat? Prestani se protezat! Ustaj! Ustaj kad ti kažem! Čem ti? Dobolan. Upravo sam dobila poziv od tvoje razrednice. Neopravdan jučer plus 3 neopravdana prošle sedmice. Čime sine, ja tebe šaljem u školu da bi ti šta naučio. Mama, de molim te stani, znači imam dobro objašnjenje. De smakni, molim te, taj kajš na stran, molim te. Znaš kada ću sine stati? Kad te ubijem! Nema, molim te, mama! Hvala vam puno kipu na gledanju ovog klipa, ako ste uživali obavezno smešajte taj like dole i naravno bacite subscribe na kanal, ganjamo tih 100.000, tako da subscribeujte se dom na kanal. Naravno isto ako igrate Fortnite ili ako koristite Epic Games za kupovnu igrica, molim vas pri kupovni igrica ili pri kupovni skinova iz Fortnitea, iskoristite 3x zebra kod, to je moj support creator kod i samim tim meni ćete pomagati da nastavim praviti još kvalitetnije i bolje videa za vas. Do sljedećeg klipa, budite pozdravljeni. Tchau!